Meni da je Tanja zaljubljena u Baneta. Na osnovu čega ste to zaključili? Kome, Neni? Neni ste rekli da je Tanja zaljubljena u Baneta. Nikad. Pa gledaoci pitaju na osnovu čega ste to zaključili. Nikad. Prvo da se izvinimo. Nikad to nisam rekao. Ja sam čuo da ste rekli. Žiža prizna i jednom kaži da. Nikad, nikad. Lažu gledaoci, đubrad jedna. Prvo da se izvinim. Lepo i elegantno je. Voditeljki, što sam ovako... Hvala, ne tamo. Malo sam prekladila. Ovo nisam rekla, ne, bubica, apsolutno. Da, ne znam gde vam je bubica. Vam je tu bubica? Kući je ostala. Tu je, tu je, tu je. Aha, čuje se, da se već. Dobro. Neno, da li... Gde je bubica, Žiže? Žiže, gde je bubica, Žiže? Žiža, gdje ti je bubica, Žiža? Pošto sam ja vrlo iskrena. Gdje je tu? Gde? Ja i gospođa Žiža smo... Onda ne. Ja se nadam da se očujem. Nema veze, evo tamo dok Nena kaže i Tanje Bane. Ja i gospođa Žiža smo sinoć tu sedele, malo smo prođaskale i gospođa Žiža je meni to rekla. Kaže Nena da ste i rekli. Možda se gospođa Žiža ne seća, pošto je... Ne, sinoć smo razgovarali, vi ste... Pa kako ja vezi imam s tim, jako jeste? Pa dobro, neka ispane da sam ja slagala, gospođa Žiža. Ja smo sedele. Mogu da kažem? Zašto bi me zanimala? Mogu ja da završim, pa onda... Ili vi da kažete, hvala. Znači, opet ću da se ponovim treći put. Gospođa Žiže i ja smo sinoć sedele baš tu gde sedite Dušice, ti i gospodin Mića. I ona je meni rekla da je... Smirite se, dečaci. Tanja zaljubljena u Baneta. Znači, ne Bane u Tanju. Nikada. I to je to. Nikada. Neka ti se vrati to što si sad rekla. Ja bih volela, ako nije problem, samo prilog da se nađe da je gospođa Žiže meni to rekla. To ne vrati. Ne interesuje me. Hvala. Ne interesuje me. Samo prilog. Ovde sam 3 meseca. Dragi gledoci. Prvi put. Produkcija prilog. Adaptirala sam se. Bilo mi je i simpatično i lepo i malo teško. I mislim da je ona komentari o belim čarapama bila besmislica. Dobro. To mislim ja. Nije važno. Da čujemo Tanju. Tanju, prvo Bane pa će. Ne, Žiža, šampion. Znate što si odgovorila? Znate što si odgovorila? Mislite da su komentari bili čarapa besmislica? Besmislica. Žena te pita šta si rekla ti za Tanju za Bane? Nikad, nikad. Otkud ja znam, nije mi Tanja poverila. Da ja znam da je ono zagljeno. Znači, Nena, kaže s njoj rekla. Ne, ne. Je li to znači slavno gledate? Evo, dovedite ovoga što... Evo, Nena, Nena, ustav vama, Nena. Šta je rekla Nena u tebi? Gospođa Žiže i ja smo sinoć sedele. Ja se stvarno... I gospođa Žiže je meni rekla da je Tanja zaljubljena u Baneta. Žiže, ti si rekla njoj. Evo, ja kažem neka ljudi nađu prilog iz produkcije, jer ja nisam luda, nisam ni lažo. Što ne kažeš, da rekla sam mišlju. Ja nisam lažo. Snimljena si. Nisam rekla, jer ne znam da je Tanja. Ajke mi, evo ja sad nemam da vera. Pa zar je Tanja u tebe zaljubljena? Ne, alo, da si rekla Tanja u Baneta zaljubljena. Baneta. Ne, Umić, a ti Umić i Mišć. Da, da, jesam! Žiža priznala prvi put! Ne, da nije lažo. Idem kući svojoj. Ništa mi ne možete. Ništa ukrala nisam. Ubila nisam. Sama sam Žižo Stojanović. Samo sam prekađena. Nije mislila je Žiža da je pitanje bilo povrljeno za Mić. Od tebe sigurno više ne lažem. E, može Tanja nešto da kaže? Čućemo sada Tanju. Ja nisam dobro čula, oprosti. Nema veze, nema veze. Da, jesam. Ja mislim da je malo, da je on simpatičan. Da, jesam. Hvala Neno što si to rekla. Evo, da vam samo nešto razjasnim. Tanja, izvada. Prvo, ja sam... Da, tačno. Ja imam... Čekaj, Brban. Evo, da čujemo Tanju. Zatvor da idem. Ne, tam vam posla. Ne, izvolite. Pa ne, pa... Samo izvolite. Pa nisam je mili. Žiža, bravo, evo, ozdravila Žiža. Više nije bolesna. Bravo, Žiža. Evo, ja sad kažem, ti si patološki lažan. Ja to kažem. To ti ja kažem. Evo, znači čujte svi, ona je bolestna žena, patološki lažov. I sada Kaspinsko, a ti ne, ja jesam što. Reci Žiža, ja tuči da ne lažeš, uče da se kupaš, da ne lažeš, da se ne bojiš i da bude zdrava. Tako je. I budi takva. Hvala. Znači reci da, rekla sam. A ne, odite mu u zatvor. Pa što da ne?
Zbog čega? Šta? Pa kriva sam ja, vi ste... Ništa ti se kriva. Ti si samo rekla i prenjela žena što si rekla. Rekao, gledala sam ne ona. I što ne pravi se budala, nego kaže šta jesi. I kako naglo ozdraviš onda, nije mi jasno. Kako tako naglo ozdraviš onda? Nije, ona kaže dobo, dobo. Popila je magneziju. Tanja. Prvo, ja sam mnogo starija od Baneta i ja, meni ne pada na pamet da u jednoj ovakvoj prilici gde zaista se trudim da, ja jesam ispravna, ja ne pokazujem to na silu, niti se trudim da neko govori za mene da sam svetica ovo ili ono. Bane, Mića, Miki, tu moja ekipa, zna da, ja, da sam ja bila jako dugo u vanbračnoj vezi koja naravno nije uspela i vrlo dugo sam bez muške pažnje, bez muškog autoriteta i Bane je moj ortak, moj drugar. I prihvatio me je, pogotovo što sam ja godište njegove mame. A drugo, razgovaramo vrlo otvoreno o upravo tim emotivnim blokadama koje ja imam. Ja sa njim mogu to da podelim kao što mogu da podelim sa svojom ekipom napolju. Tako da, niti se trudim da pošto poto budem drugar sa svima ovde. Naravno da postoje emocije, ali to zaista nikada nećete saznati, a pogotovo ne u realitiju. I meni je ovo idealna prilika za moju ličnu psihoterapiju da proverim svoj prag izdržljivosti i sposobnosti da sakrijem ono što se zaista mora sakriti, a naravno nikada ne bi dovela Baneta koga zaista cenim i poštujem, pre svega njegovu pažnju u takvu situaciju da koristim svoje ženske tribute, pre svega ne na Bini, a pogotovo ne sa nekim, prema nekome koga smatram za svog prijatelja, to važi za mnoge muškarce u ovoj kući. Ali sad je a drugo, ne, brate, pusti to. A drugo, uopšte nije bitno da li to Žiža rekla ili ne. Ja zaista, meni je ispod časti kao čoveka da razgovaram o tome sa Žižom, mada ponekad se dotaknemo te teme, jer Žiža je zaista neko ko svojim bogatim iskustvom može da da savjet nama ženama koje imamo taj problem. Ja recimo ne mogu se zaljubim, to je ozbiljan problem. Ali valjda će doći vreme i za to. Ali evo on će reći. Da. Ali mislim da je Žiža potpuno opet pobrkala lončiće. Iako je rekla, nije to mislila tako, kao što to zvuči, naravno, o ovom auditoriju. Sad ću od toliko ćemo to. Ništa lepo je Tanja govorila, stvarno lepo. Da. Ja neću ništa drugo. Mi tebe ne teramo, teramo ti samo da kažeš. Ja neću ništa puno priča, Tanja je rekla sve. Jedino što mogu da kažem jeste da stvarno meni je Tanja najbolji prijatelj ženski ovde i mislim da će tako ostati do kraja i napolje kad izađemo isto. A što se tiče gospođe Žiže, volio bih napravi kompilacija njenih laži kad ulazi ovde na vrata i legne u krevet. Oprala sam zube, a izašla bila napolju žena. I onda, ja mislim što Mića kaže da je ona patološki laže i da svaka treća, četvrta njena izjava je laž. Ja moram to da kažem, ja sam ja ostio na svojoj koži dosta njenih laži, dosta izmišljotina. Ali to je njeno pravo da ona, možda je to sve njena igra, možda ona napolju uopšte nije takva, ja ne ulazim u to. Ovo je sada kraša, ovo je bila sada kraša. Ona je, Žiža je majstor, gospođa, ne, samo kažem sekund. Gospođa Žiža je majstor manipulacije i ona kad god je ne interesuje neka tema, ona priča ono što nju interesuje nevezano za to što je pitaš, ali ja imam ogromno poštovanje prema gospođi Žiži, zbog njene karijere i njenih godina. Jedino što ja zameram to je to što neke banalne stvari koje ne mora da slaže, tipa pranja zuba, kupanje i ostalo, to stvarno ne treba Žiža da lažete, a sve ostalo ja vas stvarno cenim i poštujem vašu karijeru i vaše godine. Ostavi malo. A šta ako neću? Idi lebati. A ti si to meni rekla 100 puta. A šta ako neću? Šta ti imen da kaže čarali? Pa meni možeš da kažeš. A što tebe zanima kome ćeš da kažem? A što ako neću? Ovo ličko poštovanje. Ja imam to ličko poštovanje, kažem. Ali ja kažem ono što mislim, a ne odem da joj kradem sa kiše ko ti. A to je to. Volim je ovo, ja mislim, ja uvek kažem što mislim. Ja kažem svakome šta mislim. A ja kažem ono što mislim, ne interesuje me. Ne interesuje me. Ja joj ne kradem sa kiše, ne kradem, ne smijem se za leđa. Sakrivam joj. Neko veče si joj sakrivao, pa je čovje sam te bilo. Sram te bilo. Žena plaće.
Žiža, da li seko... si ti zamerila meni to? Neko veče, neko veče, Žiža, evo nek Mića potvrdi. To je bila neko šala. Neko veče, Saška sakrila papuče, tamo žena je prazno živela. To je bila šala i to je igra. Živi prazno igra, ne plače žena što tebe pita, bravo. Ajde. Sviđa mi se tvoja igra, svaka čast za igru, bravo. Ovo što ti pričaš, to je nešto drugo. Bravo, igra ti je super. Pa bravo, pa naravno. Ja znam da si igra i Žiža zna da je to igra. Ne rukama, brate, ne rukama. Žiža se jer svako ima pravo da iznese svoje mišljenje i da se ne slaže sa nekim. Ja pričam njemu, Biđo. Se se brani sama. Strahota. Se brani sama. Mnogi su komentarisali ovaj Banetovo izlaganje, tako da može svako apsolutno da prokomentariše, da ustane i da kaže. Ja imam ovdje naće pravo, kad pitam Žiža, imam naće pravo da kaže. Znači, ja sam tko ima pravo da kažem. Znači, ja sam taj čovjek koji... Znači, meni govore kako ona smrdi. Tačno. Nisam nikad rekao uopšte kako govore meni. Onda imam ja sam problem, 5 dana dobijem da se da se okupa. Ali nije tako, tišina Saška, da ja pričam. Šta pričam ja sad tišina? Šta pričam ja sad tišina Saška? E, Žiža zaista, ja je poštujem i volim. Ali ona ne poštuje ništa sveto. Možda ima 500 godina, ja sam to gledao 100 puta, ja sam se suspio zbog toga, ja sam ljudi molio, nemojte na nju govoriti, nemojte raditi. Znači, on ima problem sa sobom, ona treba sebe da prizna da neke stvari nekako treba. I 100 godine koje su došle do nje, ili žena bolesna, teško podnosi, nešto sa njom dešava. Dobro, ovo je stvarno sramno što pričate za Žižu, stvarno. Baš i sramno što pričate i vrlo je ružno i onako nisko. Okej, okay, ajde, ali bude sramno. Ja isto mislim da nije trenutak. Bila je jedna priča, vi ste krenuli sa nekom koja je toliko onako banalna i ja moram da kažem, a retko kada govorim, onako je bedna. Mislim, baš je bez veze. A šta sad, žena treba tu da umre, vidiš? Stvarno je sramno, malo se ovo iskontroliš. Molim? Nisam taj koji će okolo da priča, kažem ono što mislim. Pa to je hiljadu puta rečeno, ne priče gluposti. Hiljadu puta, što žena treba da umre tu? Pa zašto bi je umrla? Zašto bi ona jača čikala? Pa zato što ti je loše, što imaš pritisak. Što stalno ideš i meriš pritisak i piješ tablete, to zato. Igramo se, igramo, ali... Ne, brani vas Saška, brani Saška nije. Nek Saška kupi poene, ja neću... Saška, ne kupim ja poene, balam se jedan. Balavi. Svi su mi balavi, samo ti najpametnija. Saška, nisam najpametnija, uopšte o tome. Ne pogledam realno stvar. Da smo se igrali, šalili sa njom, dok je ona prihvatala. Jel si ti za kao divno, brali Žiže, beži da vam meni te ali je to, djavo odne u šalu. Napolju si najveće zlo, ljudi te napolju što suđu. Ćao. Djavo je odne u šalu. Kupiš pojena koje te Žiže, sram te bilo. U ovom slučaju. Sram tebe bilo, kupiš pojena na osnovu Žiža, pljuješ ovo decu ovdje što može čekat i bude. Sedi dole sam da te bude. Tišina. Mrš bre, smradi jedan mali, balavi. Ko si ti da ti meni kažeš? Ti ćeš meni nešto da kažeš. Ti ćeš, ti si se našao. Mozi, ajde. Da ti nije Mikija, bio bi Mišoj Rupi, da ti nije Nene. Gospodja Santa, alo, sedite, molim vas. Hvala. Saška, ispade sada da... Da vi svi brinete ovo živite. To svi brinemo, svi ovo... Ne, nije rekao ni niko da brinemo. Ja poštem Saška, ti i ljudi. Ovdje jedina Mirića kupa. Mirića se brine nije i ja. Pa nije reč sada o tome. Saška, znači, nemoj da prebe zezve paniku. Ovdje se samo priča. Niko je ne rekao ništa, znači. Niko ne rekao ništa ružno. Ovdje se priča čine što stanje, znači. Okej, ali to apsolutno nije bila tema. Apsolutno stoji sve to. A ne treba dizati zato frku zbog toga, znači. Ne treba praviti frku, znači. Hiljadu jedan put je to rečeno. Ja kažem, smirite, znači, ako ima pravo, iko da ima pravo, kažem ja, znači, Mirica je koja je kupa. Okej, imamo svi pravo, Žiža je sada ustala i pokazala kako se brani. Ja ne branim nikoga, ovo sve što je rečeno, okej. Ona je sada samu sebe brala, ja učim da brani samu sebe, to govori što da. E, ljudi, mogu da vas zamolim, samo ja znam da je taj hleb gotov i da ste gladni. Nisam ja na njemu strani, ali ako ga sećate, brže će se ohladiti, tako da sačekaj. Se pre neko veče isto rekao. Kraj svega ili pa reklame, pa onda jedi. A on napo, balo tjega. Ne, ali našta liči, pa super važi, ali nema problem. Ću ja da izvadim, mislim. Ja da on se daš od žmene. Jakne da jedi. Ličo, za svaku godinu možda se nešto što sliču kao za nju. A nije vrijeme sada pričamo o tome. Upravo se o tome radi. Zato što nije bilo stvari pitanje, ni ništa nije vrijeme. Ja sam samo rekao da ono prema se brani sama. Ne, tebe ništa nisam rekao. Ko što se... Sad vidiš, sad se odbranila fantastično. To je Žiža. A nije Žiža koja... Evo ovako, ja bih vas zamolila za malo pažnje. Zbog vašeg ponašanja prema Žiži i nepoštovanja njenih godina, Žiža Stojanović će se od sada spremati u hotelu.
Ne, ja odlazim kući. Ne, ne, Žiža, veliki šef je doneo ovu odluku. I vi od sada imate tu privilegiju da se spremate u hotelu i da imate svoje intimu. Ne, pozdravite velikog šefa. Kako je volio da dođem? Ja idem kući. Potpuno vas otavljena. Nema potrebe, Žiža. Dobro, jeste mogućnost u hotelu da se spremate. Ne. Žiža u hotelu. Imate svoju intimu i tamo se spremate sve vreme. Treba odmah da mi da. Evo sada, sada, ima nikada, nije kasno. Nemojte, smirite se, nema... Tamo je gospodin... Nema veze. Apsolutno nema veze, vi se od sada tamo spremate i tako je veliki šef. Odlučio bit će vam... Neko drugi promeni tamo, kao vođa. A ti tako imaš sve vreme pravo da koristiš... Ne morate više ovdje se kupati. To je to. Bravo, bravo veliki vođa. Bravo za velikog šefa. Bravo. Žižo, to je super. Pa to je super, Žižo. Dobro, idemo dalje. Šta kaže? Smirite se. Dramski trenutak, idemo dalje. Sljedeće pitanje je za Kristinu. Ja kažem kad je dalje. Hvala. Ne morate da se smirite.